Puls grada. Obavezno i u autu i kući svakako. Svuda smo mi, Radio Luna. Sa nama u društvu. U društvu može. Može tako. Nemanja Ćosović je upravo ga čeli. Čekaj, otac. Čovjek koji je stvario svoj životni cilj. Jeste, dobio čerku. Dobio čerku, dobit će i drugu čerku. Hvala, hvala Bogu. Bogu. Neka vremenu... porodična reklama. Slušao li ti žena ovo sada? Ja mislim da da. Čeka, onda čeka i sine, za sine za koju godinu, ako Bog da, daće što neće. U svakom slučaju, Nemanja svašta tu nešto radi, ostvaren mladi porodičan čovek, muškarac, bocka umeđu vremenu, odnosno bacio pikado, jeli. Bocka umeđu vremenu. Naime, i tim povodom Nemanja ovdje kod nas. Nemanja, dobro dan, ovako zvanično sada. Ćao ljudi, pozdrav. Ćao Nemanja. Kad ste već spustili ovo na taj nivo, pozdrav svima, pozdrav slušalcima, svi znamo zašto sam ovdje, jel? Naravno. Pošto toliko često gostujem kod vas da već imam utisak što kažeš da sam domaći ovdje. Šta to ima novo kod sutra tebe? Sutra si još nešto dešao, šta da. Je to? Kreće nam, ajde sad pričamo malo ozbiljno. Kreće nam Pikado Liga Zapadne Srbije. Ove godine smo promenili naziv. Dobro. Zato što smo dobili igrače iz Arilja, imamo igrače iz Guče, očekujemo Čačak. E sada cilj nam je da proširimo tu priču na čitav region, zato je tu Radio Luna pre svega. Hvala ti. Pa naravno, kao bi bio drugi. Da bismo se čuli u regionu i da bismo dobili eventualno nove igrače, nove klubove iz cele Zapadne Srbije. Pa da, pa i šire čak. Pored ovih koji su se do sada već priključili. Tako je. Sutra veče imamo uvodni turnir u ligu koji se neće kotirati, neće se bodovati za ovu sezonu. To je već prilika da se ljudi upoznaju sa novim pravilima, pošto smo promenili i pravila zbog Dobro. Regularnosti lige. Tako da sutra već u biljar klubu Mace od 19:30, dakle od 19:30, će početi uvodni turnir koji nema kotizaciju, znači bez novčanog učešća. Mogu se prijaviti devojke. Naravno mogu da Naravno se prijaviti devojke. Naravno i one bockaju, mislim bacaju strelice. Hvala Bogu. Opet tu je Mica, ali konačno više Mica nije usamljena, pošto imamo još jednu devojku u klubu i očekujemo ih i više. Bilo je leto na Đetinji, bilo je tu dosta devojaka zanimljivih. Dobro. Očekujemo još neko da nam se priključi. One, ukoliko budu imali više od 6 igračica, imaće svoju ligu. Dobro. 6 konstantnih igračica. Okay. Do tada će se takmičiti kao i prethodnih godina sa nama. Uh-huh. Kao Milica, kao jedina takmičarka. Dobro. Tako da to je to. Rame uz rame. Ja, čuli ga kaže pravo. Mogu vam reći da je bilo jako zanimljivo. Milica je pobeđivala jako, jako kvalitetni znači, igrač. Muškarci, čuvajte se, strelice lete. Ja, kaže, bilo je tu dosta zanimljivih devojaka na plaži. Slušate, žena, čovek, slušate, žena. Ne, ona znam da se jedan duhovi čovek, tako da je mako zanimljivo. Dakle, ovo je poziv za sve oni koji su probali, bave se tim Upravo, sportom. Tako. Bave se tim sportom i zapravo pozivaju sve one koji to nisu do sad radili. Koji to nisu do sad radili, koje zanima jednostavno da se oprobaju pikadu, pa jednostavno pokušaju sutra večer, ukoliko im ne ide, ne moraju biti tu, ukoliko im ide mogu se pojaviti, znači od naredne srede, od 11. septembra, kada zvanično i počinje pikado Liga Zapadne Srbije sa prvim kolom i imaće 16 kola. Trajeće sve do aprila naredne godine, tada će imati završni masters, ali o tome nekom drugom Nešto prilikom. Nešto kasnije, znači, preko imaćemo 16 turnira koji će se igrati svake druge srede, počev od 11. septembra u biljar klubu Macena Dovariju. Ali u ovom slučaju, znači sutra je taj turnir kojim se otvara, gde možemo svi mi da se prijavimo, koji smo bacali onu tablu pikado, a zapravo pogađali pored toga zid. Svi smo mi tako počeli. Ili tako? Pa da. O, ja jesam. Opet ja tineđersko rupe po zidu. Tineđersko doba opet. To. Pa jednostavno pojavite se sutra večer u biljar klubu Mace u 19:30. Eventualno nešto ranije, tako da tamo je konkretnije i jasnije o svemu tome. Kada pričamo o vašim okupljanjima i druženjima, ono što je sigurno, a to je dobar provod, zabava pre svega. Da, da. I ljudi se sjajno osjećaju. Puno sjajnih ljudi, to je ono što napominjem često sa prijateljima iz kluba, da stvarno na jednom mjestu boljih ljudi, kvalitetnijih ljudi nisam upoznao, jednostavno lepo se družimo, lepo se slažemo, putujemo jednomesečno na državna prvenstva po čitavoj Srbiji, tako da smo već postali ozbiljan klub prepoznati od strane gradskih čelnika i od strane Sportskog saveza Užica. Idemo samo naprijed. Ništa, vidimo se sutra večer. Sutra večer u koliko? U 19:30 biljar klub Mase na Dovari. Bio je to sa nama u društvu Nemanja Ćosović. Nemanja, hvala ti. Hvala vama.
Mi dalje pričamo o svemu i svačemu. O vašim životnim ciljevima javite nam 065-8433-534. A sada... Ujutru bacaju Sara i Marko strelice jedno na drugo i uživajte. Ujutru se budim jer telefon zvoni poz...